Došlo je vreme da predstavimo i naše današnje goste. Oni nam stižu iz Regionalnog centra za talente Mihajlo Pupin. U pitanju su mladi matematičari koji su na nedavno održanoj smotri, republičkoj smotri istraživačkih radova u Beogradu uzeli neko prvu, a neko i treće nagradu. U svakom slučaju stvarili su izuzetan uspeh, naročito kada pričamo o matematici. Pa je red naravno da ih predstavimo. Dakle, Stefan Ilica nama. Dobro jutro, Stefane. Dobrodošao. Zatim Milica Gagić. Dobro jutro, Milica. Dobrodošla. I Marija Milenović. Marija, dobro jutro i tebi. I naravno sve čestitke na ovom sjajnom uspehu prošlog utorka bile su vaši drugovi koji se bave istorijom. Sledeće nedelje ćemo predstaviti i programere. Vi svi ste zapravo bili na ovoj republičkoj smotri. Stefane, tebe ljudi poznaju kao nekoga ko voli istoriju, mada si mi sada rekao da je ipak matematika definitivno opredeljenja i ta prva nagrada, to prvo mesto na ovom takmičenju, mislim da je i potvrda toga. Pa tako je. Dakle, ja sam se takmičio iz istorije. Dosta godina pisao sam radove, međutim, ove godine sam odlučio da pokušam iz matematike da jednostavno malo uđem u tu metodologiju istraživanja iz matematike, jednostavno da vidim kako bi tu stajale stvari i da čujem jednostavno od komisije, s obzirom da na svakom takmičenju imamo, da kažem, stručne komisije i oni mogu da nam daju određene savete, komentare, sugestije koje mi možemo dalje da primenimo. I samim tim jednostavno da uđem malo dublje u to, jer će mi to sigurno trebati i za neka dalje istraživanja. Hoćeš da nam samo objasniš, ovo je bila republička smotra istraživačkih radova u čijoj organizaciji? Dakle, ovo takmičenje organizuje Regionalni centar za talente Nikola Tesla, dok ovo drugo takmičenje na koje ćemo ići, to je organizuje sistem centara za talente. Dobro. Sad, Milica i Marija, vi ste uzele treću nagradu, što je izuzetan uspeh. Naročito nekako kad pričamo o matematici, ona i dalje bauk. Većini vaših vršnjaka, ja pretpostavljam. Milica, da li si ti zadovoljna i tebi takođe nije prvi put da osvojiš nagrade na ovako bitnim takmičenjima? Pa nije, svakako da sam zadovoljna. Bila je dosta jaka konkurencija. Takmičenje je bilo jako lepo organizovano, dosta sam se spremala za taj rad, dosta sam uložila truda u pisanje samog rada, tako da sam jako zadovoljna. Sada me očekuju još dva bitna takmičenja u aprilu i jedno u maju, tako da se nadam istom ili boljem rezultatu. Koliko je ova smotra teža ili lakša u odnosu na, recimo, to republičko takmičenje iz matematike koje te očekuju ovog meseca? Pa smatram da je malo lakše. Državno takmičenje iz matematike je ipak neki viši nivo. Ovde je rezultat zavisi isključivo od mišljenja komisije. Dok se na državnom takmičenju dobija test koji se jednostavno rešavaju se zadaci i po tome se boduje, po tome se osvajaju mesta. Ovde ipak se zavisilo od mišljenja komisije. Dobro. I Marija kao najmlađa među vama, ona je učenica druge godine Pončevačke gimnazije, treća nagrada na ovoj republičkoj smotri. Verujem da si ti zadovoljna. Zadovoljna, pošto prvi put idem na ovo takmičenje koje organizuje taj drugi regionalni centar za talente. I za prvi put sam prezadovoljna, zato što, kako kažem, Ilica je konkurencija bila dobra. Tako da sam baš prezadovoljna. I kako se tebi to činilo sad prvi put? Ajde, oni su već bili na takmičenjima i radili su istraživačke radove. Eto, Stefan, iz istorije samo, ne samo iz matematike. Jesi imala tremu? Kako si se snašla? Kakva je bila komisija? Jesi dobro prezentovala svoj rad i o čemu je bio rad? Rad je bio o simedijani. To je jedna linija u trouglu značajna. I kako utisci su, pa nisam bila nešto mnogo pod tremom, zato što sam prošle godine išla na radove ove koje organizuju svi centri za talente, ali opet je bila neke male, sitne treme. Mislim da sam dobro prezentovala s obzirom na rezultat i sigurno ću i dalje da idem na takmičenje. Da, Polotis. Odlično. E sad nisam vas dvoje pitala kojim radovima i kojim temama ste se vas bavili. Stefane, šta je bilo? Ja se bavim matematičkim modelovanjem životnog veka kriptovaluti. To je, dakle... Nešto savremeno. Da, trenutno je aktuelno, pa kako bismo bolje razumeli jednostavno tu sferu, ja sam eto probao da kažem, da obuhvatim te matematičke modele koji opisuju ili aproksimiraju jednostavno taj život pod navodnicima kriptovalute, tako da iznesem na kraju neki zaključak da li je to moguće. Pa im, s obzirom da si uzeo prvo mesto, imam onda utisak da su poprilično bili zadovoljni članovi komisije tvojom prezentacijom. Pa izdvojio bih njihov komentar na kraju da su rekli da se videlo kako sam ja lepo ušao u tu temu i kako sam, dakle,
razumeo dobro, tako da možda je to bio neki glavni utisak njihov koji je na kraju prelomio, a svakako da tu ima dakle, dosta elemenata koji, recimo, ja sam morao da objasnim najpre neke osnove kriptovaluti, zatim neke, da objasnim matematičke fenomene ili mehanizme koji ulaze u njihov sastav, koje ih, dakle, čine i koji se koriste radi njihovog, da kažem, opstanka, opstanka tog sistema, a na kraju sam predstavio te matematičke modele koji opisuju ceo život kriptovaluti. Hoćeš samo da objasniš našim gledalcima koji možda nisu upućeni u to šta su kriptovalute, šta je zapravo to? Pa to su digitalne, ali i virtualne valute koje ne postoje u fizičkom, već samo u digitalnom svetu i predstavljaju tu digitalnu imovinu, odnosno platne sisteme koji se zasnivaju na decentralizovanosti. Dakle, ne postoji neki centralni autoritet koji ih izdaje, pod broj 1. I pod broj 2 obezbeđene su kriptografijom, dakle, asimetričnim šifarskim sistemima, odnosno, dakle, oni obezbeđuju da je nemoguće da transakcije odrađene ili novac da bude krivotvoren, da bude nekih falsifikovanja i tako, slično tome. Dobro. Milice, tvoj rad, čime si se ti bavila? Moja tema ove godine je bila matematičko modeliranje i to je proces predstavljanja i opisivanja nekih problema iz svakodnevnog života matematičkim formulama. I ja sam se bazirala na onim modelima koji su sada aktuelni, kao što su inflacija, promjena broja stanovnika, dobiti nekih preduzeća. A to je onako baš matematička tema. To kad kažeš, to je baš onako vezano za matematiku i za te proračune. Jeste. Pa pravila sam modele na osnovu podataka do kojih sam došla. Pravila sam razne funkcije koje aproksimiraju sadašnje aktuelne teme. Što znači, ti si se bavio nečim što je onako moderno, što tek treba da zaživi, tek smo počeli da pričamo o kriptovalutama, a opet s druge strane ti si se bavio onim što je svakodnevno, a u tom smislu i može da bude teže, svi se bave time, inflacija, matematičke procene, modeli, tako da i u tom smislu si morala baš da se potrudiš, jer tu ima i više pitanja, ima i više sugestije, ima i više materijala i nekako smo mnogo više upućeni svi u celu tu problematiku, tako? Pa tako je. Generalno se komisiji svidelo. Rekli su mi da sam dobro obradila taj deo, da ih je zainteresovala ta tema, pogotovo što se tiče te inflacije, pošto je ona generalno sada najpopularnija. Tako da mislim da sam odlično odradila istraživanje ove godine. Dobro. Ko je bio vaš profesor iz Regionalnog centra za talente koji je išao sa vama? Moj mentor je Milutin Kojić, profesor u gimnaziji i mentor i predavač u Regionalnom centru za talente. A vaš? Me je bila Jelena Matović. Moja mentorka je bila profesorka Nada Ranković. Dobro. I šta vas sada očekuje u nekom narednom periodu? Otkrili ste deo, to je to republičko takmičenje iz matematike. Svi idete na republičko takmičenje iz matematike, ne? Ja idem. Znači, samo Milica ide. Kada je to i gde će biti, znaš? To je 22. aprila i održat će se u Smederevu. Je li to prestižno takmičenje? Znači, to ako uzmeš jednu od prve tri nagrade i da li je zagarantovan upis na fakultet? Je li to donosi prvo mesto na republičkom takmičenju? Do sada je donosilo. Sada, kako stvari stoje, i dalje se ne zna, s obzirom na to da se uvodi državna matura i sad zavisi sve od fakulteta do fakulteta ko će priznati, a ko neće priznati. Ja se nadam da će ostati tako da se priznaje, tako da sledeće godine mogu da upišem fakultet bez prijemnog. Znači, ti ako si dobro uradio neko republičko takmičenje, uzeo nagradu, ti si već sebi obezbedio mesto na fakultetu. Zavisi od toga koje takmičenje priznaje određeni fakultet. Tako da, recimo, ovo na kojem će Milica učestvovati sigurno priznaju, a sad za ove u istraživačkim radovima zavisi. A šta tebe očekuje sada do kraja? Imaćeš još takmičenje? Još ovo takmičenje u istraživačkim radovima koje će se održati regionalno kod nas u gimnaziji, a republičku u Vranju, ako prođem, naravno. I u suštini posle toga prijemni. A koji fakultet? Pošto si ti sad maturant, pa je tebi onako izvesno, ti već uveliko moraš da razmišljaš o tome. Njih dve još imaju vremena. Šta je želja? Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu. Dobro. Softversko inženjerstvo. Odlično. Vas dve? Dobro, ti i Marija imaš vremena, druga godina, ali dobro, pretpostavljam da negde razmišljaš šta bi volela dalje. Ili PMF ili ETF. Znači, matematika definitivno će da bude opredeljenje. Milice, ti? Pa također, matematički fakultet ili elektrotehnički.
Pa ne znam što je teže. Elektrotehnički. Eto, ja ću da kažem. Meni elektrotehnički deluje teže. Marija, osim matematike, njih dvoje manje više znamo. Upoznali smo ih, a sad i tebi da damo prostora da te naši gledalci upoznaju. Je li to matematika onako neko opredeljenje ili ima tu još nekih... Ti si već učenica druge godine gimnazije, tu ste nekako porasli, već ste odlučili šta je to što vas interesuje, kakve situacije kod tebe? Pa, pored matematike, išla sam na takmičenje iz fizike. Na opštinskom i okružnom sam uzela prvo mesto, međutim, mislim da se nisam plasirala na republičko. Možda, mislim da mi je oko bod dva falilo za to, ali bit će prilike sledeće i one tamo godine. Pa, tako da fizika i matematika, oko toga se bavim. Šta ti kažu tvoje vršnjakinje kada čuju da te zanima fizika i matematika? Pa, dosta njih je, njima je za to, za njih je to, njima je za njih je to strašno. Mm-hmm. I pola njih je da to nikad neće da razumeju, iako se ne trude, a pola njih je kao bravo, to je to. Mm-hmm. Tako da... Ti ideš svojim putem, ti znaš šta tebe interesuje i čime želiš da se baviš. Ili imaš ono neku ideju šta bi voljela da radiš jednog dana kad završiš jedan ili drugi fakultet? Šta je to što bi... Nikakvu ideju. To za sada dobro, mlada si, imaš vremena. Milice, ti? Pa konkretno ne. I to su sada, vi ste u tim godinama kada to kao ja učiš matematiku i fiziku, ti nije to dosadno, ne voliš više da se šminkaš ili ne znam da radiš nešto drugo, šta već rade devojke u vašem uzrastu, treća pa, godina gimnazije. Nije, zato što znam da će mi se to jednog dana isplatiti svakako. Nemam i dalje konkretno ideju šta bih baš tačno radila, ali znam da će to nešto biti usmereno na matematiku i informatiku svakako. Dobro, Stefane, kod tebe manje više sve se zna. Pa tako je. Nisi teško da ideš u Novi Sad? Mislim kad ti je Beograd tu na dohvat ruke. Nije. Ili si se dobro, verujem da si se dobro raspitao koji fakultet šta nudi, da, pa naravno. Si negdje u tom smislu razmišljao. Naravno, naravno. Šta želiš dalje? A što ste pomenuli to za, da kažem, okruženje, kako reaguje, veoma je zanimljivo. Nas troje smo, svo troje na IT smeru u gimnaziji, ja četvrta, treća, druga godina. I to je opet malo drugačije okruženje od drugih smerova, jer opet tu su nekako učenici koji su najpre zainteresovani za to, radili su dodatni prijemni, dakle, malo više su morali truda da ulože i uglavnom, dakle, ne svi, ali uglavnom će se dalje opredeliti u tom smjeru u kojem smo započeli, što naravno nije pravilo s obzirom da smo išli u gimnaziju, tako da imamo, da kažem, i neko opšte znanje i imamo mogućnost da upišemo bilo što drugo. Dobro. Onda da mi vama poželimo mnogo sreće na svim tim radovima koji vas očekuju u nekom narednom periodu. Milice, tebi pre svega držimo pesnice na tom republičkom takmičenju. Hvala. Iz matema. Ali ona ne donosi bodove za upis u trećoj godini, nego u četvrtoj, je li tako? U trećoj i četvrtoj, ako se osnovi nagrada. Znači, onda, a čekaj, samo prva nagrada ili prve tri nagrade? Onda znači, pa dobro, mi ćemo tebi poželimo najbolje, verujemo da ćeš ti biti onako maksimalno uspešna i da ćeš pre svega ti biti zadovoljna onim što budeš uradila. A naravno pratimo istraživačke radove kojima ćete se još baviti, pa verujem da će kada pričamo o matematici biti tu još interesantnih tema koje možemo da čujemo od vas. Tebe tek očekujemo. Ovo je tvoje vreme, tek dolazi, njihovo vreme već polako prolazi. E, ćete nastaviti da sarađujete sa Regionalnim centrom za talente sad kad završiš srednju školu? Pa naravno, što da ne. Tako se brojni projekti održavaju u okviru njega. Ne moramo biti polaznici, možemo da budemo saradnici, da pomognemo određenim projektima. Ne moramo ni formalno biti, možemo jednostavno davati određene prijateljske savete ili pomoć. Tako da, naravno da hoću i u smislu same nastave ako bude potrebno, ali i u smislu tih projekata koji su održavali u vidu takmičenja u debati, kvizova znanja ili nečeg bilo čega drugog. Tako da, naravno, to je jedna lepa ideja širenja, odnosno promocije znanja i zabave, tako da to je nekako i suština, tako da... Dobro, vas dva ostajete, ti imaš još vremena, ti Milici imaš još godinu dana. Do kada vi možete zapravo budete polaznici Regionalnog centra za talente, a posle kada završite srednju školu, onda možete da ostanete saradnici. Pretpostavljam ove ustanove koje vam je takođe bitna kao i vaša srednja škola, tako? Jeste, naravno. Hvala vam puno još jedanput sve čestitke na ovim sjajnim rezultatima koji ste ostvarili na ovoj republičkoj smotri istraživačkih radova u Beogradu. Hvala vam. Hvala.